Pačo jako Gancia snímali. Ne, ono má pesma nejnovější. Pak od Gancia, kecu. A, da, jes. Solo do LOL of Legend, najde. LOL of Legend, kako sam lupku. Ne znam kako se piše Ligu, Liga i End Legend. Da se ne buka. A ti že reži Jin Buki. Oči Leono? Ma moš. Igra bi Pajka, al... I mi su bučili čas. Нету сисе. Оу, добро си ми е рядка, знаеш как би се следил с анмитом. Если само мюйте бота, на меня добичеш копирайт. Нету сисе. Ренектон има милион и пол. Мхм. Ай, мама, ай! Неко, да, окей, фиш е флеш. Не, бега, бега, я вижу. Братя, колко са ни очи? Тръчи бот, тръчи бот, тръчи бот. А ой, че чурки, а? Да, да. А са нас изсекли, брат. Kako ti je rekao, ooo. Bole oči, ja ne bi pregledal. Moj. Uuu, dobar trash. Ja se plašim recimo, ne igu. Pazi da te ne upali ovaj bot. Ne, možda ga puši. Samo da bi me odpadne, što što mu skočiti na glavu? Jao, neš koliko bro pođi? Samo polako. Pa tebe trash counter. Kako? Pa kad baciš ono magiju, on te odbaci. Ne, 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 ne može me odbaci. Kad bacim E da se kukam na njega. Ne, za koji ću? Hm? Ako mi izgubim protiv ovog trasha. Gle mi game. Moj. O, se frizo fino. 12 od 12. On je 11 od 12.
Jo, znaš kako ću šesti gajdem, znaš kao ozbiljno, Peter Kogoča, ali me ono sam doktorirao, pogotovo se ovdje nemaš. Čuvi se za Kenona. Ne, pa ne, neću ni stići za Kenona, neću stići, ja mislim. Stići, stiš. Frizać. Kako si kurči, vrde? Imam Kenona, neću ono. Da li je kod? Udri ga, udri ga, bro. Kako je malo to? Ma koliko je loš ovaj treška radi on. Udri ga, udri ovo. Bro, imaš ih sve, ja mislim. Ovo ću ti udriti, imaš. Ovo je sprnja, kako ću dole. Da su jače ne nas, ja mi ne znam. Jesu. Da, da. U stvari, ako bi ja lepo skočio, ako bi ja lepo skočio na Ginasa, onda ne bi nas imali 100%, stanuo bi ga. Moraj, Ginas! Mi se treba flashiti. Ne vezi, ja sam se. Pazi, krit. Dobro, tu ovaj ti je trash, jebi ga. Sljedeći put ja blokam za tebe i iskačem modno na Gina i ga shotam, okej? Samo ti ga baitio kada. Radi, bro. Ja pa ja nemam flash, ali dobro. Dobar sam. Imam ja heal, brad. Ne. Imam dva pota. Potaj se. Potao sam, pojao sam biskuit i... Aha, moram još jedan. Imam dva biskuit i dva pota. Sad Kenon kad udario. Ne, ima šans. Pazi, kukat će. Pa ne može rekao kuka, evo ništa. Pa kuka ono, automatski dobije najmanje jedan tura čovjek. Ovdje. U, imam ovog. Imam i tog. I ovog. Imam. A, part vale ono. Jebi ga. E, neko vard ovdje, bega. A trash, a imaju bojice Dark Star skin, vidi kakvi cigani. I mi je prvi item jebeno. Boot, pardon. Brote, zapijemo še jedan pot i bijemo se. Bram, hajmo, ne te nijesam. Free, ima free gun, punim ti se. Što to će mi? To je to. Freeze 2-0, vrat. Znam se. Je Bardove, vidjeli ga, bret. Da, je. Nemoj da nas ubijem. Neću ga više kripujem, a jebe ću to uzeti. Pa šta da radim, brat? Ovo je oče. Može ne to? Gino. Ne, stanuo sam ga. Bart! Tako, bart. Nema da mrdne, bravo. Ja mu stavio 6 varda. Ja isto, alo. Sigurno napišem. No. 7 stavio. Ja bi livo. Jo, pa ja sam mišljivo. Jo, neće stići na kripove, jao. Purđin. To, još otkoram se zvađaju. Pa, to će biti frigin. Pobeđe će smo pohle pada za osim. Niko... Ma uveći će ga. Nema ruki, sad će on uvijek neko glavati. To, sad oni su se nas uplašili, znaš koliko smo jače bili sad. Uvidiš jedno. Imaš da, imaš BF. Gdje se on kupuje, ide li hajp? Jo, samo 6, znaš kako? Ajaj, ne kuka. Ne može, on mene nemoj pozvati. Znači da umre ovaj trash, samo je. Dođa? Ajaj, dobro malo. Imam ga ja. Ja bacim neki pinkić ovdje. Opa, gdje si trash? Ubidi ga! Alo! Naš.
Ne mogu dođem. Ovo je prekozivo. Ne vjerujem. Izvini. A ovo je bio reda. Dobro, mi treši ovdje. Ne, ne. A, dobro je, dobro je. Nema flash, nema flash. A, ne, ne. Imao ga, imao ga. Imao ga, imao ga. Flashit ću su njega, debilo. Ne, ne, ja nisam. Flashno se batica, znaš, morao sam ja. Ali dajvo će mi vam bar ovako. Da ćete mi dajvaju. To, to daje! Svi, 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 djeco! Ne, kako nije! Ili imaš? Ma bravo. Sada ubit će Kain, Kain je imao, bravo. Pazi, Jin, pazi, Jin. Smo mi stvarno luzali ovo ili me neko sprdao? Ja ti kažem, neš koliko jak je. Sad ćemo da ga ubijemo, jao ne brat. Nemoguće da nije ubio Fizzly. Idi uđi u chat, idi uđi u chat, idi uđi u chat, oj. Što? Koji chat, majmune? Daj, vaće me, ajde. Au, chat na streamu. Pusti ga, pusti! Ubiraj kog ćeš. Ajde, pošto ti kaži ljudima, da vidimo koji chat. Halo, ko je to? Moj buras. Ajde, kukurec, mare. Imaj ping, bre, neću da se kliram ovaj, da ne bi zoom. A, deca. Dođa. Jo, neću, daj da ultim Gina bre da ga polupamo. Ne, sad mislim, moram back game. Dobro, im ja često g. Ja ne znam, kad ću ja skupiti pare više za ovaj boot. A ovo će ovi, vidi šta radi, gledaj šta radi. Šta radi ovi? Velike boot. Imam wardove, aj neću. Imam ulti, brate. Što bacimo jedan ward ovdje, pa ćemo se vidjeti. Koliko ove kajne ima frigankove, ali... Imamo Galija, brate, to do jaje. Moga mi, jak nam je, jaka nam Akali, brate. Malo dobila ga je, znao sam da će ga... Viš kako, znači, na početku gema sam mi napisao poruke, podrške. Hoće ga ultam i shotamo ga. Ne, ne, ne. Ma, brate... E, ve... Mište. Brate, alo, brate, ali mogu se da ovo posmaraju? Bebe, mrtav si. Aj, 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 dođi. Mrtav si, izbjegavaj, izbjegavaj! Moguće je to. Koliko se ono? Brate, vidi, imat ćemo ajde patice. Moguće te hita jero. Team please, njima da je pingam sad. Neca da je bilo 0-5 moment, ovo je jedan. Pa daj da vinamo, majmune. Pa vina ćemo, pa može ovaj djim da bude jako kovaće, ali kad uđemo late game zna se. To jeste, iskreno. Ali, ne, moram samo da ga lijepo ultam, brate, veruj mi, nešto kako ulta ga je. Pa sad ne će ipo stopa, tako ne odu begu. Gdje ovo? Brate, daj da ih izlupamo, neću, veruj mi. Kog god da sam behind, brate, jako pogledam ulti, znaš, gle, ulti, e, Q, brate, on neš koliko on ima CC-a, on ima 2 sekunde, neće moće mrdne. I najtam ga još, nema da mrdne. Jebote, ali nema tek speeda. Strah me da uđem, brate. Da, nema. Daj da pipne kolo čisto. Ili ne, ja mislim da mogaš, ti je malo stupno. Nijemo mi flanča. To, brate, nas. Možemo se trade malo ako dođe. Krevi se na topu, brate. Gaj, još imam. Begaj! Bra, begaj meni hit. Iskušamo ovo. Ne, oće ovo sad. Ne mogu da nas vina, evo, veruj mi. Da mi je Kainara. Ne, ne, pusti, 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 pusti. Pusti, ne, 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 ne. Ajmo, ajmo, kaj, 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 aj. Evo ga, kaj, ajmo. Evo ga, sta, e, gotov je. Pa kako? Ne mi je, ne, ne mogući da gubimo se na dva. Kaj, dobija. Dobro, kaj te šal, brah, te ovom džinu ne reži da je nije. Brah.
Jebote kokoja! Malo kokoja klik. Dobre. Jeste uzeš jedan se džine? Da, da. Uoo, što onda dobar je, evo. Ode mi kula na topu. I to je bot, ali ono? Top. A, nama. Pa nama. Sad naravno. Havana je, Havana u... Zato to žive za buditu, Havana... Gdje roba malo midi to? Izvaj skuljuti, samo... Ne znam, a dobro ja ću se vrat, no, svoj ime je ni Python više od tega. Čekaj, brate, Infinity... Mada ne treba Infinity, ali brigo. Vidi ga Renekton kakav je, ima milion batista. 9 level glumih henchmana, ali... Neću slušaj, sljedeći put kad hitam ulti, znači samo svešim se na njega, neće mrću mrdnuti. Ne rekuju sad. O, ne. Ajde, mora doći. Doći bolidu bolesnu. Flasha! Flasha sam. Ok, nice, flasha sam. Ok, flasha sam je rekao. Ej, imamo zmajku. Ovo možemo da dajvamo sad. Da, ne, multi, daj, aj ga polupamo sad. Čekaj, 10 sekundi. Ako su, sad ću isto. Alo, zem skolo. Radi, ja tenkam. Bravo. Kako me hito, nisam ne vidio da će da me gađa. Ok, nice. A ba, imamo direktno, nisam učite. Da, to su peško. Varda ću ja. Idem ja po Kenu na ovo. Ovo je free. Nice. Ubit će ga. Ja sam no 4, ja sam loši, a dobro imam 5 asista. Šta radi ovaj... Mislim da... Ne, bez da će te u tem. Više ne može ubiti. A viš koliko on tanka, brat, ne može umreli, ti mi vard ovdje. To znaš. Ti mi vard. Ako priđe, vatamo ga. Nisam ti rekao, kako su glup. Gledo ću ti mamu. Jao, pala nam kula. Bebe, bebe nas, dajmo back, imam osu sekunda. Iši 2-2. Ovo je trash. Jao, kako ćemo to našotam. Kako ću ga polupati, nije mu jasno, zato nije jasno priče. Ovo ću da... Ču da sklopiti nekad ceo item, kako ćeš? Nemoj. Evo ga krevi zgore. Ču mi minu vidjeti? A, da, pa vidite wave, brat. Kako upadim u cijelu da? Oma, varma mi gore. Ima padava kula 100%. Ja mogu gađati još. Ne, si normal, kuga će te trash i idu. Idem ja po Infinity. Ja nikad sklopim item, znaš. Umreće ovaj brat, 100%. Ali bi se gubio, brat, ja šešć. Pohon će lik. Sada će pomoć. To jeste da. Ja za sad mislim su oni jači, možda 6-1, Fizi 2-0 ove. A znaš koliko naš Kajn ako je pametan? Da, kupi ovaj item. Znaš ti koliko mi možda tanka? Ali joj ćuša back debil ćemo za ultom i da već. Vidio mi se ne navata i odgovorim. Pa kao uvijek me ih obrakali, brate. Ne, nemoj. Ove će sigurno... Ma da, gledaj kam će ih polupati, gledaj. Sad će biti što sada. Ajmo, kreći gore. Nemoguće, ali kreći gore. Gdje je ovaj kajem, brate. Gledaj, on se heala, gledaj on. Koliko tu dira minjena? Prđe. Fiza, brate, a? Meni će da bo šut. A ne, onako baci je, to on je mrtav, ja ga vatam onda.
imam flash, valjda heal, valjda ću uspjeti uvrati. A flasha ću čim baci ulti. SS. Evo vidi kuku ga, ja mu kažem nemoj. Nemoj. Ma velike debil. Možemo mi njega, bro. E, moj bok. Jebi ga. Patam neko bojcu. Bravo, e, ovo je lepo. A vidi ovo, pa kako je gleda. Galio? Ojo, ja botu uzim. Gdje Galio, isto. Obe. Ej, znaš šta li kradi? Lik jebenu inka je bukano. Pazi moj ulti na midu. Hitaćeš Gino možda. Bra. A ubio bi ovo. A ne, može intuju. Ali uzem ovo semjen. Debilčina ovaj. Nešto ja moram igram oko tebe, ali niš ni ti još dosta ja. Tebe kupim još jedan aki fajter. Nakon nas ne završe do sad. Pa, to je cilj. Ne znam, moram ligam samo oko tebe i to. Na rješenje nije na item. Jesi ti kupio onaj kao mitik item? Nisam infinity. Mora tuča sad. Ne dođa Kali, please. Nosim. Šutaj! Šutamo ga! On šutu mi. Pa to nije bio Jin, to bio Graves. Bešte, njen za jedno. A možemo da preokrnemo ovu? Pa ne možete, kad se bore na našoj mapi, nama ni nas nema. Flashnom se na Jin, ali ne radimo damage, jebini je takav scary mrtvi. Na našem delu mape se bijemo i nas nema, nijem. Bravo, dobro. Vidi ovo koje kukove lik bate, ja ne vjerujem. Ubit će ih kanj na itemu. No da, ubija ih 100%, brad. Ne možu umre, ja ti kažem. Jo, prije ću da ga ubio su oni normalni. Vidi kolupo ih je, ti ti rekao. Ja ti kažem. Ko lut koji vić njeg, brad. Ja ti kažem. Vidim ja da ću. Znači da ti da gubio, znači da ti gubio. Znači, heroin gubio. Sad će me gubio da naozi. Hajde, gubio ti ga. Kaj, uvidi koliko se najhilo, uvidi koliko se najhilo. Ne, to možda se ti. No, ja će... Sam zmajan. Ne. No, dobro ću. A, me početu kolektiru, vrati. Kolektiru. Gin ima ruke, nije da nema... Aj, to streama, batica. A ja ti kažem, moramo Gina. Malo pre sam se flashu na njega i jedno smo gubili. Onda ga... Beži bre svojim galijom da imam debil Gina, pa jebe me mu sve. Jak nali jebe. A bar da baci neki dobar ulti, vrata, ali on ništa ne radi. On s ulti možda iznese sve. O, jes. Evo ga Remekton, sad će pusha do Nexusa. Ma neće. Kako mi jak je Kane, jedan nije što jes jes. Ne možda umre, nije to što je jak, nego ne možda umre. Kali je... Ni Jean uzima sve killove. Koliko loše. Ti još nisi posto ja. Bega odmah, bega. Ne, beboj koni ovdje. Moramo neću doći. Hito si ga, bro. Evo ti ga, aj. A gdje, Jean da ga vatamo? U nju ne su. Vamo, neću doći. A dobro, to je pink. Ajmo, moramo. Ne to.
Polupa je, bravo. Brano, ajmo, ajmo. A, stalo sam samo treša. Da, dao sam shield milion. Evo je Leona, kreće da igra. Da, pobit ću. Bravo! Mrtav je. Mrtav je. Gdje ćeš bre, gdje ćeš bre, gdje ćeš bre? Evo je spočeo, sad smo se razigrali. Sad baro nema. I prije, da. Zove me Žugić, da li se javim? Ne se plašim se da mu se javim. Halo, Timerman. Ko za možda deset... Dvoj ime, za desetak minuta, ako valjde ušte. A što slabi? Ma, ne znam, sve završi. A što završi? Ja sam to obukao, sve sam radio, samo trebam da idem, ali ti završi. Ne znam, ajde, ti sam se zvanim te i odmah izazimo, možda. Dobra, ajde. Možda, ajde. Ajde. To imam, e sad, da vidim. Pet, pet si, tri, ajde te mi imaš skoro, sad si mnogo. Da, sam zapašao da imam, bret. Da, da, da. To je to. Ima fizim, baš bez korisno fazio, ma ništa ne radi, brad. Ljubi Luki, znaš koliko dajem shielda? Pa ne, da nećemo umreti nikada, nego... Oni nam... Gali je ukupno bač nijedan ulti toku gejma. On će se flashat. Pa skinut ćemo pola healtha, smo se flasha pa da vidimo, brad. On se glupira ovako, treba sam Gina ovdje dovati, mre. Ja se flashim na Gina, ako je ono baš. Uff, malo je palilo. Ne, ne. I go fierce. Ja ulicimo sve njih i bacimo ono. Ne vezu, odlično, ne, ne. Ne može meni. Flasha se, flasha se. Bra, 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 bra. Ne, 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 nećemo baš da ih dajemamo jedan. Samo prešeramo, brate, idemo u kulu. Nema ga. Nema da tu oti neko debilu. Tu sam ja, brate, nema. Da, pupu, koliko me mi njih nema? Da, da, ovo im pada 100%. Brate, vato jeber. Ozbiljno? U, ovo je loš. Dobro, pisaš. Bebe, bebe, ne možemo da vinimo. Nema, kam? Nema, evo, evo. Sve si, hajde. Bravo. Dobro. Da ćemo sad veći, tu sam. Beži, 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 sad. Kali malo. Kali. You need to play with it. Normal, mora bude s nama jebote, ona je prejaka. Jebote, ja ne znam se čeka ona. Ma da. A sam upio je posljednji metak, izbušio me bre. Ne, moram ja tebe da štitim, ti si ja, samo trebaš da priđeš onaj prvi deo fajta. Da, prejak si kivir. Jao, kad bi njihov ulozili. Teško. Ajde, provamo. Sad će oni oko njega, vrti. Daj, blod, blod, blod. Pazi, pazi, to je jedin bio najde. Aj, brate, ona nema mana, ima ovdje. Možemo, možemo. Aj, aj, njega. Evo. Evo ga, uđi. Didi, didi. Didi. Imamo i sve. Bravo, didi. Vidiš, radi ova. Če da se flashem preko zida ili?
Šta bežiš ti, ne menjaš i debil? Evo, zato bežim pred. Ne moći da je toliko jako još. Šta? Baš je jaka, ali ima ona Rabadon? Ali ima Rabadon je voliko jaka, najjače. Imam baš hoće da me ubija. Što to intuje tako? Vrate, vidi, on se flasha. Ja mogu gdje indo. Gotovo. Ne čulte, ne čulte. Nemo. Nikolo gdje šta rade, a kaj mi bio? Kaj se bije 15, da? Vidi ovo šta rade. Uaj, mrate mi, ne vjerujem šta radi. Ima multi sada. Če je najtu? E, barem mogu da defom, barem nešto. Oda ovo kvali ludak u struje, koji više će? To je? Samo ga kaj tebe, nemaš ti ništa, imaš čoper, imaš te, pa bam, bega od tebe. Nema, nema, uvijek tebe, nema, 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 nema. Nemo neće, pa da ću ti regalija prošli put. A to što, nema ruke u ruku. Isto tako i Denso na sredi, trži ga odavde pulo, ovo znaš. Znaš ti kažem. Aj, moram ovo da očistimo. Hoćeš ti. Pa moraš ti. Ocean Soul je još malo. Radio je trash, jedan ruska, ne vrda uopšte. Evo. Džinju, boba mi slabi polako. Da, opada. Opada, opada li. Već sam level od njega. Nice. Možemo, možemo trepamo kod barona. Ajde, evo je. Ja moram fajti. Nemam, au, pa da, treba bi prefajte. Jo, vati ga, vati ga, vati ga. Ne, ne, bejta te mentolo, si ti glup, nemoj. Ne, kako mi se ja bejta. Vidi, vidi kad trash dolazim iz leđa, reta. E, sad će, nema da se pije. Ne, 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 ne. Ovo je već uleta, ovo je. Dakle. Uvijek. Ja ću reda ovaj. Možem, treba bi ovdje rekao da uzem ovaj ocean stone. Možemo ovdje, ovdje, ovdje. Trap, samo... Trap. Evo vidi, opet ga hukovo debijeli su nam ovo. Ma dobro, neko je tu bio. Idu, idu, idu. Aj, aj, dođi neko, ma dođi neko. Udri. Bravo. Kako je, skoro sam te vodio. Gina se polupo sve, što poče? Ajde, ajde! Jebena Benita, Kali, jebem joj majka. Kako loša Kali, brat. Bravo, bre, bravo! Imao mi znoje i sve. I dvoje ekipi to razbao. Mogli ste Ben završiti, ali dobro. Možete, free, free. Ovo u stvari nije bravo. Bravo! Kako smo se uglupali. Bravo, neco, jebali smo ih pustili. Samo će smo vidjeli jebeš njih sad. He, dvojku smo dobili. Ja sam rekao. 14 od 30. Tu trojka. U rezervu dobili smo dvojku. 14 od 30. A ja sam znao da za svako slo... Op. Popojno. Pa za malo 50%. Nije.
Pao sam u gol 4, pao sam u gol 4. Da. Je, pa jedan... Pa nije nego... Evo, neuredno nisi zaključio ni blagajnu, ni tekst računice, nemaš nalog za prenos, nisi utvrdio KS, ni manjak, ni ponovo otvorio TV. Tvojka, brate. Ajde, neću negdje imati igricu, retarde jedan. Sad ću domaći da je predam. Neću, ja sad idem napolje. Ajde. Pa evo, uradio sam 9, a ono trebaš 10 da pošle. Ajde, bim se.